Da te lepo uslikam, stani. Jesu svi otišli, znaš? Kolege, ti nisi tu. Jovana, evo došla si kod Milana na rođendan. Jeste? Kakve želje imaš za njega, evo? Pa prvenstveno da je živ i zdrav i da je uvek radostan i srećan i da se rada svakom novom danu i da uživa u svom životu. Evo, kolege pevaju gore, ću ti zapevati nešto. On je specijalno tražio senke, koliko sam ga video. Rekao mi je kad me zvao da me svi pitaju da ću pevati senke, da ću doći. Pola sali više su se raspitivali. Došla sam kako da prođe večeras bez senke, ne zaboravim u tvojom telefonu, hleb i tako dalje. Da. Ja ne mogu da izbegnem temu vezanu, bila si u Zadruzi, niko te nije pitao, tamo si napravila haos. Bilo je ludilo. One žene su plakale, Ana Ćuržić je plakala u svoju izvedbu Kukavice. Kako si to, evo, ti si? Kukavice, da, baš je ovako haos napravila. Pa da. Jeste, pa dobro, to je dosta emocija prisutno, zatvoren prostor, puno emocija, ljubav, cveta na sve strane, eksplozije, sve je razumno, sve je to normalno i je bila zaista jedna dobra žurka, kvalitetna žurka, bila ovako veselo, lepo, emotivno, a i svakako, baš je bilo prelepo, baš lepo. Šta su ti tražili, evo, Ana konkretno, šta ti je tražila? Koju pesmu? Pa evo, pa pesmu Ne zaboravi me su mi tražili, pa senke. Senke, naravno. Mnogi su se pitali da li će te oni ostaviti tamo. Jesi se uplašila od toga? Kažu, ostavit će Jovanu kad je vidio onako zgodnu, dobro peva, da ih zabavljaš tamo, kao ostaće sigurno kod njih. Zaista veliko poštovanje prema svim učesnicima. Ja sam pevačica, ja imam neki svoj život ovde na polju i nije sve u životu materijalno, ni u popularnosti, nego živjeti svoj život zaista onako kako vi volite i biti što jednostavnije u životu, svakom novom danu sitnicama. Tako je. Sitnica će jednog dana biti velike stvari kad se setimo i prisjetimo svimi. Moram da te pitam za tvoj nastup u Beogradu, koji se uskoro sprema. Ajde, otvir, naravno, među prvima. Danas su mi se mnogi najavljeni, mogu ti reći. Jel da? Velika ekipa stiže iz Stvarno? stranstva, iz Beograda i tako dalje. Kada je to tačno, koji datum i mesto? Evo ovako, 13. maj, klub Ona moja, u centru grada Beograda. Zaista je lep klub renoviran, ovako baš na Milanovićkom stilu. Pozivam sve moje obožavaoce ili naravno svi ljude koji vole moju muziku i koji prate da dođu tu noć, da uživamo, da se veselimo, da bude lepo, eto, ako svi ja lepo provedem, sigurno sam da uživamo sa ovim. Evo ja te ostavljam gore da uživaš sada, svi čekaju da konačno neki štimung se onako razradi. Kako je bilo lepo? Kao i uvek, jel? Jeste, jako lepo, puno tvojih kolega je došlo, tako da, evo, očekujem da se lepo provedeš i eto mi ti... Opušteno, mogu ti reći, svakodnevno sam sad imala neke proslave, rođendane, privatne partije, evo sad ću da uživam. Odlično. Evo da, još jedan privatni partije. Aži, uživaj!